Satim. Gdje ću stavit? Satim. Sorry, se zavljaj. A gdje ću stavit? Gdje staviš? Sve će zavljaj. A gdje tu stavit? Ja mi ću stavit pretjerovno. Pretjerovno, Kristo. Dobro. Mogu da kliče? To ću... Ne ljubate ove bubjeve i pofone? Pašće mi. Uđe, pašće mi maša. Neće. Baba, vidi ovo što sam rekla. Što je to? To je babina sabura. Da će ovo sam. Baba, ja mislim da će se ovo pokidat. Baba, ja mislim da će se ovo pokidat. Sad od ove tu se ne vidi ova crvena kugla. Pa ću ovdje. Od ove tu se ne vidi ova crvena. Pa da maknem. Pa da pusti. Staj manje. Da, nisam ovo pokidat. Vidite, sam sam dakle. Smo trpali, nismo ne odmeti da stavljamo. Daj mi kuću, daj mi to vama tu ide. I to ja sad nešto ponijem. Češ se mnom? Nešto ponijem, čekaj. Drž se za mnom. Stav! Ustavljam! Dobro sam. Ajme, to si zabiljeno. To sam mi može. A nisi ti teška? Moju. Nisam teška. Počela mi grlo boliti. Ja nisam teška, samo me ima. Evo ga. Gdje će ovu da stavljati? Evo postavljati ovo. Tu previše crveno. Da, ovdje nema puno crveno. Crveno. Gdje će ovdje završati? Baba! Koji je ovo za vizu? Tu će tata da stavi. Što ti vezala za to? Nisam. Ti to stavljala ovako da bude? Nisam ja to stavljala. Ko je to vezala? Ovo je babina boža. Da, to je negde pala sada na uši. Čekaj, tu ima negde ljubi. Tu ima ruku u boju glavi. Ne mogu da pričice. E, ovo je plava, brate. Ne mogu plava, plava mi je izvala. Ne znam. Ne znam. Što kaže? Ti tamo gori. Aj, ne, tamo skroz gori. E, da prođem. Aj, što tamo skroz gori? Di? E, no, skroz gori. Sad nemi što lišta. Aj, ja što digli pa ti zakačujem. Nemoj opet. Nemoj. Pa zašto skidate? Ti si mi zato što čekaj. Čekaj, ja sad tu imam situaciju. Situacija je...